bez filtera, u torbi nosi puno raznobojnih pilula i traume iz detinjstva. 24 sata dnevno mrzi čitav svet. Neveru ženi sa izgriženim noktima, čekat ćeš je ispred ordinacija. U čekaonicama je zabranjeno pušenje, ona je doživotno na bolovanju. Ostaje najboljim prijateljima, ostaje medicinskim sestrama i umornim borcima. Ostaje trgovačkim putnicima, ostaje vojnicima na otpustu i srednjoškolcima. I nemoj da je tešiš dok plače, to je svakodnevna normalna pojava i ti joj ne možeš pomoći. Ne veruj ženi koja ne skida šminku pre spavanja, beži koliko te noge nose, beži glavom bez obzira, beži i ne okreći se, sine. Ostavi je!